Zahvaljujem se. Poslanička grupa dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, sa punim pravom osporava legitimitet 7 pokrajinskih poslanika sa liste Dosta je bilo, iz prostog razloga što iz izveštaja Pokrajinske izborne komisije proizilazi da nemate dovoljan broj potpisa da bi učestvovali na izborima. Ja ću vam pročitati dokument koji potvrđuje ovu tezu i stav Srpske radikalne stranke. Naime, vi ste u startu predali 6.290 potpisa podrške za listu, ali Pokrajinska izborna komisija konstatuje u svom zaključku, u svom izveštaju, da je 5.670 upisano u jedinstveni birački spisak i da je tih 5.670 validno. Dalje kažu, 130 nije upisano u jedinstveni birački spisak, 103 lica je podržalo drugu izbornu listu, jedan nema prebivalište na teritoriji Autonomne pokrajine Vojvodine, 386 lica podržalo je 2 ili više puta istu izbornu listu i 33 lica se nisu nalazili na dostavljenom spisku. Dakle, Pokrajinska izborna komisija konstatuje da je 5.670 validnih i važećih potpisa za listu Dosta je bilo i s tim u vezi poslanička grupa dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, osporava legitimitet uopšte kako je pokret Dosta je bilo mogao da učestvuje na pokrajinskim izborima. Zakon o izboru pokrajinskih poslanika jasno definiše da ne može biti ni jedan ispod 6.000 validnih potpisa da bi koalicija ili politička partija bilo koja učestvovala na izborima. Dokument drugi nemamo, nego samo ovaj. Zahvaljujem se.